Ja molim Borisa Bizetića da nam se pridruži. Boris Bizetić je autor himne Plavi napred, plavi. Lepo si otpevala to. Znam da me neće nikada angažovati. Petar Marš je napisao tekst. Ja sam komponovao, pozvali su me jer sam tih dana baš pisao pevljive pesme, pa su izračunali da bi to bilo dobro da ja uradim. Ispostavilo se da je ovo potrebalo 25 godina. To traje, kad god zatreba. A sada, šta će da traje? Šta planiraš? Šta bi trebalo da traje od sad pa nadalje? Možda bi ova godina mogla da bude ta godina kad ću ja da ispunim obećanje i konačno objavim, budem izdajica svog najnovijeg izdanja. Dakle, PGP će da obnovi stare ljubavi, to je kompilacija mojih pesama iz 70-ih, pa će da objavi Stare ljubavi 2, gde ćemo nastaviti dalje sa preberenjem po prošlosti, a ove godine bih zaista mogao da uđem u studio, da malo se odmorim od posla kojim se bavim već 10 godina i da pesme koje sam pre 3-4 godine napravio, da sad konačno aranžiram, uđem, otpevam i da javim nešto novo, ali na stari način. A sada, ako me pitaš šta bih, pa vi u studiju ne znate, napolju pada kiša, nešto bih onako kišno, ako može, nešto takođe staro. A to je? Ljubavi mladosti moje. Boris Bizetić u Zabavnoj vrtešci. Zajedno mogli smo dugo, sami nijedan tren, al kad si otišla drugom, ja sam postao njen. Al kad si otišla drugom, ja sam postao njen. Ljubavi mladosti moje, gde živi sada? Prošle su godine, znam, još si mi nada. Ljubavi mladosti moje, želim još nežnosti tvoje, radosti stare u nama, još ljubavi mladosti moje, ne živi sada. Prošle su godine, znam, još si mi nada. Ljubavi mladosti moje, želim još nežnosti tvoje, radosti stare u nama, još postoje. Ako si cvet, onda sve ni. Prošlo je vreme cveća, ti živiš još u meni, jer ti si moja sreća. Ti živiš još u meni, jer ti si moja sreća. Ljubavi mladosti moje, gde živi sada? Godine znam, još si mi nada. Ljubavi mladosti moje, želim još nežnosti. Prvo da kažem da ne odlazim na utakmice od kad fudbal više nije ono zbog čega sam ja otkazivao koncerte, nervirao svoje poslovne saradnike i kad poštovalce. Neko zove iz Niša, kaže to taj datum i hala ona od 5000 mesta i to sve divota, od toga smo živjeli,
znači desetak porodica, i ja kažem, samo trenutak, otvorim agendu i vidim... Aha, Zvezda Partizan. Ne, Zvezda Vojvodina, nije naš. I kažem, ne mogu, baš mu zauzeti. Naravno, ne kažem to odmah ovim bojima, kažem posle. Odem na utakmicu, kada oni se dogovorili da igraju širinu 0-0. I neko vidi. I tako, recimo, 15 puta za 20 godine. Tako. Znači, voleo sam fudbal dok je fudbal bio onakav kakav je bio kad su bili fantastični igrači i atmosfera. Da pređem na košarku. Ne, prešao si tada na košarku. I šta će sutra da bude ipak? Dobar dan. Nismo se pozdravili. Ne, nisi mi pružio ruku. Šta će sutra da bude? Pa, ja mislim da će kompletnom stadionu biti žao što ja neću moći da se pojavim. A ako neko to ne bude... A mi, poštovani gledalci, vas pozdravljamo samo do sledeće subote, kada ćemo se na prvom kanalu Radio Televizije Srbije u 14 časova i 5 minuta ponovo zavrtati.